Mišljenje vaše o Danici Crnogorčević. Pa ja mislim da to ona devojka što peva, jako lepo peva, jako lepo peva. Prelepo peva. Znači, jako peva. Ja mislim da ona poreklom nešto iz Kuča. Čini mi se da je ona negde rekla. Tako da... Tako mislim, da... To, dobro, sad što je iz Kuča nije sad. Tako da molim lepo. Tako da... Znači, čim je iz Kuča, molim lepo. Znaš kad je, kako se zva, onaj Serdar jedan... kad je dolazio kod knjaza Nikole na slavu i onda je napravio bio zdravicu i onda kaže da te gospod Bog gospodaru sačuva od i onda nabraja, razumeš? Ne znam, Zornje, Bjelopavličke, ovoga, onoga i onda je rekao hvale kučke, pošto se kuči ako vole da se hvale, mislim ja su kuči dobri, malo se hvale, ali umereno može. Znači umereno može, tako da i Danica Crnogorčević je poreklo iz Kuča. Jako lepo peva, znači... Postoje i druge devojke i žene koje jako lepo pevaju, ali mnoge neće da se eksponiraju i tako dalje. Treba imati hrabrosti da izađeš ti pred publiku i pred kamere da pevaš i tako dalje. Tako da, eto, ona ima i hrabrosti i umeća i znanja i... Znači, šteta što nije više prisutna u medijima, nego imaju ove pevaljke kafanske koje ne silaze s televizije. Ali, kad se pokrene televizija Pragmatikos, ili ako se obnovi Teokratija, onda će takvi pevači, kao što je Danica Crnogorčević, da budu glavni deo televizijskog programa.